da li se vezuješ u kolima kada se voziš? Pa, vezivala sam se kad sam bila mala, ali sad ne, zato što nam se pokidalo, pa ne mogu više da se vezam. Pa, ponekad. Čime? Pa, onim, ne znam kako se... Ono za vezivanje? Da. Zašto? Pa, kad prikoči da ne ode... A jeste svi vezani u kolima? Da. Kaži ti meni zašto se vezujete u automobilu? Zato što kad ide brzo i kad zakoči da ne bi prekrenuli i da ne bi... Sudarili. Da. Pa ja mu kažem pa se on veže. Bravo! A da li ste vi vezujete u automobilu? Ja ne. Se vezuju? Da. Jel tebe vežu? Nekad otac, a majka i kad samo vidim Miliću.